treći nikad. Znam da zavisi vaš život, da. Znam da zavisi vaš život. Evo kažem vam, dopalo mi se mesto sad kad sam prolazio, nisam mogao zbog nevremena ni helikopter da koristim, zato i kasnim toliko, pa sam dolazio ovim teškim putem iz Bosilegrada, pa sam video taj hotel, ako je to onaj hotel iza raskrsnice, na divnom je mesto, zaista. Na divnom je mesto i volao bih da može da radi i da može da prima goste, ali to nema veze sa zakonom. Tako da... Ali sad smo napravili prečiće projekte ove i sa kanalizacijom moće da se legalizuje. Da ti kažem, nije fair to što radiš, ali nije važno, razumeo sam sve. Razumeo sam sve. Pogledaću. A mi ne tražimo da se njemu preinači? Pogledao sam, pa mora da se preinači jer ne može da dobije na nogovicu ako je nema na 14, ako je dobio na 14 meseci. Ali nije važno. Da vidimo samo, pošto postoje i zahtjevi za zaštitu zakonitosti kao vanredni pravni lekovi, vi ćete to pravo sigurno iskoristiti, ja neću da utičem ni na koga. Da vidimo samo, pošto postoje i zahtjevi za zaštitu zakonitosti kao vanredni pravni lekovi. Da ti kažem, taj šerifski stil u kojem su sudije i tužioci iz nekog razloga, zato što mrze nekoga donosili odluku, ja to stvarno ne mogu da prihvatim. Ja to ne mogu da prihvatim, prosto, ja naravno da nisam, ja ne znam ove ljudi, meni je tih ljudi žao. Žao mi njihovog supruga, žao mi svakog drugog, ja znam da je milion ljudi napravilo nešto. Ja to ne mogu da prihvatim. I onda se treba tijek staviti za... Ja nisam sudija i tužilac. Ne, kažem, uopće naš zakon. Ali... Razumeo sam vas. Javit će se i vidjet će šta je u skladu sa zakonom, pa makar da izvrše i provere. Ja verujem uvek u da sudiji i tužioci u dobroj veri, najbolje veri rade svoj posao, ali razumijem i vašu muku i vaš problem, iako ništa zbog hotela i da li da radi, ako postoji mogućnost da se legalizuje, da se legalizuje. Mi smo predali zahtjev za legalizaciju. Bilo bi veoma važno, zato što mislim da je lepo urađeno, mislim da je na divnom mestu i mislim da će da doprinosi razvoju turizma ovdje na Vlasinu. Mi doprinosimo već preko 10 godina ovdje. Ja nisam znao, ja sam znao samo za ovaj mali ovdje. Jer sam ranije dolazio iz prostaca na trave. Bila je jedna proslava rođendana kod nas. Ja ga nisam slavio. Ne, niste vi. A dobro sad, ko je... Drago mi je da jeste. U svakom slučaju. Ja nisam. Hvala vam. Dobit ćete odgovor svakako. Hvala vama. Hvala vama što ste bili pristojni, a od mene slušali ono što... Niste sasvim želili da čujete, ali takav je moj posao. Hvala vama što ste bili pristojni od mene slušali ono što... Da govorim o turizmu, šta još može se uradi da Vlasinsko jezero postane atraktivnije za turiste? Hvala vama što... Znači da ste dolazili, evo kolima ovde, vidjeli ste kako izgleda, uverili ste se koliko se izgradilo, šta je još neophodno uraditi da bi Vlasinsko jezero postalo još turistički atraktivnije? Nije o stvari, mora da se uradi, mora infrastruktura kompletna da se uradi... Put od Surdinice mora put od Crne Trave da se uradi bolje. Bosilegrada je pristojan put, 4-5 km mora da biti za to slučaj. Mnogo toga mora se uradi, ovdje je sve na divlje građeno, sad to mora da se uredi, da se stane sa tim i sve kada on priča o kanalizaciji, sve su oni u pravu. Već to ide, kad se čuje da je kanalizacija, to ide puta 5 zemlja. Ko će da kupi, pa ko će da dobija gradi. Sve je to ovakva i onakva mafija, da vam ja to kažem. A naravno ima i dobrih i poštenih investitora koji bi da grade i da zarade od svog rada, da ulože ozbiljan novac. Ali Vlasina je blago Srbije, bukvalno blago Srbije. Blago Srbije, sad nadam se da će moći to da se uradi. Vi novice, ako imate u skladu sa zakonom mogućnosti ljudima da legalizujete, da dobiju sve, to bi bilo dobro. Predsjedniče, tu je Zorana Mihajlović kad je bila ministarka, sada vam to kažem. Znači, oni su ograničili, glavni problem sa divljom gradnjom je ovdje problem. Što je Zorana kad je bila ministarka građevina, ovo sad ne dogovaram, neko da ga pričam, čistu istinu da znate. Ona je ukinula ingerencije lokalne građevinske inspekcije, ingerenciju na Vlasini. I samo im ingerenciju republičke, dok dođe republičke inspekcije iz Beogradu, oni već naprave vikendicu. Znači, to smo sad dogovorili sa ministrom, da će ministarstvo da i lokalnu inspekciju. Znaš, da ti kažem, sve najgore mislim o njenim ogovaranjima i o mnogim drugim, i o mnogim čečeček plaka. Ali ja za to što uradila, ja bih isto uradio. Evo da ti to kažem. Što bi uradili? A sad ću ti kažem zašto. Zato što je to jedina moguća brana potpunoj divljoj gradnji i arbitrarnom pristupu lokalnih samouprava.
Evo da ti to kažem. O to ti misli i Husein Memić. Ni jedan objekat nije puštila lokalna samouprava. Pa čekaj, to je sad druga stvar što Republika mora da radi to brže. Ja nemam problem sa tim da će lokalni deo da radi. Super, neka radi lokalni deo. Ali samo da nam se ne dozvoli da to bude kao što znam da će da bude, a onda će da bude da neko peti kriv. Tako da, okej. Razumeo sam šta si rekao. Kompletnu gradnju, predsjedniče. Evo sad, ako imaš prostor, ako ima mogućnosti, posebno što je taj hotel najlepši na Vlasini, ovdje sad sam video, super, dajte im dozvolu ako imate zakonske uslove. Ako nemate, nemojte. Neću se mešamo u to. Hvala, hoćemo, predsjedniče. To, predsjednice, kako treba i... Nama je najveće zadovoljstvo što ste vi danas došli i što će ljudi da čuju i Vlasinu treba da razvijamo. Eto, to je cela... Ma Vlasine, moramo od svođa sve pa do ovamo da radimo od crne trave. Tu imaju, sad vi ne znate, ovdje imaju najlepše brezove šume i najlepši pašnjaci i livade sa krdima divljih konja kakvih nema. Imam u Šajkašu u Vojvodini peti deo toga, nigde toga tako nema kao ovdje. Dakle, to je takva lepota, takva priroda, to je... I sad kad smo autoput izradili, kad imate autoput do Hana i Surdulice, ostaje taj put od Surdulice da se napravi da bude još bolji i da se ovamo od Vlasotince kad se ide na Crnu Travu da se napravi bolji put. To je ono što je važno i sad. 4 aerodroma imamo nas, 80-90 km. Treba nam heliodrom ovdje, treba nam... Formirana je radna grupa. Dobro, meni će formirao. Izađite sa tim programom zato što mora da se uradi planski. Pa da radite i sa Surduličkom opštinom, da radite i sa Crnotravskom opštinom i ovamo sa Bosilegradom, jer i oni ovamo od svoje brane imaju tamo od Vrle, pa imaju bukvalno... I grad Leskovac da se uključi i Vranje, predsjedniče. I Leskovac i Vranje, posebno Vranje. Ja stvarno nisam dobro razumeo, jeste se baš ono svi... Da biste koliko košta ovo sve? Bato, košta, što bi naš narod rekao, đavo i po. Košta toliko da to Surdulica i Crna Trava nisu vidjeli u prethodnih 70 godina, šta god pričali. Dakle, zajedno toliko para nisu vidjeli. Dakle, samo ova igračka oko kanalizacioni prsten, dakle, sa prečistačima će košta to što sad kažu 35 miliona, ja ti sad kažem bit će 45 miliona. Zašto će bude poskupelo čelik, poskupeo bitumen, poskupelo ovo, poskupelo ono, za što god im treba. Tako da, samo to koliko će da košta. A da ne pričam posle toga razvoj kompletne druge infrastrukture koje nije dva košarkaška igrališta i jedno odbojkaško, sve drugo, tako računajte da će to da ide sa kompletnom infrastrukturom od preko 100 miliona evra. Mi smo u Vrnjačku banju, kada smo pravili da bude ozbiljna banja, uložili preko 150 miliona evra državnih para, ali onda je to bilo važno jer su tad privatnici došli, zato su ovi ljudi važni. Ova supruga, ovog čovjeka koji je osuđen i tako dalje i porodica nje, zato su oni važni, zato što oni ulažu onda ogroman novac, zato što oni onda hoće da se bore, oni hoće da zarađuju, oni hoće da prave profit i tako dalje. Tako da je to za nas važno, da privatnike, jer u Vrnjačkoj banji su posle privatnici još 250 miliona evra uložili. To je smisao. Da država uradi uslove, da napravi uslove, da uradi infrastrukturu koja je potrebna, ono što je neophodno da država napravi, a posle toga dolaze ljudi koji će da uložu svoj novac da vide da ovde mogu da zarade pare. Ne postoji lepše mesto u Srbiji. Voleo bih da ovde dolazim često. Voleo bih da vidimo, pa mislim, za 3 godine, 4, nije važno, ali voleo bih da dolazim češće ili da dolazim često, ali nemate gde ni da dođete. I sad sam video ovaj hotel prvi put i kažem, lepo mesto, o čemu se radi, šta je ovo? I okej, onda sam shvatio da postoji sa tim hotelom problem sada kada sam čuo. Šta da radim? Smeo sam se, jer Vlasina bila prepuna kad je bila epidemija, a posle toga ne. Zato sam se... Ali ljudi će, bato, da dolaze sve više i da uzimaju sve više. Ljudi koji imaju novac i iz Beograda i iz Novog Sada kupit će na Vlasini sve što poželiš i želeće da dođu ovde. Ljudi su tek u vreme korone upoznali Srbiju i videli koliko je Srbija lepa. Od ovoga, kako Vlasina izgleda, sad sneg počeo da pada, kiša je padala kad smo došli, sneg sada pada. Pogledajte ovu lepotu, pokažite ljudima kako ovo izgleda, ovo je veličanstveno, da vide svi ljudi. Nema ko neće ovde da dođe. I kupovaće ljudi, imaju sve više novca i imaće sve više novca. I ulagaće to, ovde gradnja, ovde majstora još ima, i u Crnoj Travi, i u Surdulici, i u Hanu, ljudi koji rade za manje novca nego u Beogradu i Novom Sadu, izgradit će šta hoće, samo što za to mora da postoji dozvola, mora da postoji kompletna infrastruktura, od putne, kanalizacione,
Dakle, mora negde da postoji, da se vidi gde je ovde centralni otpad i deponija i... Bili smo se i renosa. I sve drugo. I ovde, sve vam je ovde zaštićeno, tako da pitanje kako će, ali mi ćemo u ovo da uložimo. Ovo je ogroman turistički potencijal, ovo je, Huseine, potencijal kakav nam je Dunav, kakav nam je čitav deo od Apatina do, ne Golubca, nego do Kladova, do Fetislama, dakle, ovo je novi veliki potencijal za Srbiju, to moramo da uložimo ogroman novac. Pa ovde, Jelena, imate i mnogo stočara, nekoliko njih velikih i dosta malih, pa vidite da se to pomogne, jer oni daju život ovde. I kad donose i mleko i jaja ovde, da donose domaćini iz okolina, ne da moraju da dovoze... Veliku fabriku, ovu farmu, ovu to treba da vidimo, da. Znam, velika, ali dobro. Imaćemo sad vremena, malo posedimo i da vidimo oko drugih projekata za, za taj deo. Hoćete iz kamere izjave ili ne? Ma ne, evo ovde dajem izjave i sad završavam. Ima li još nešto što vas zanima? Pa ću ja da sedem malo sa njima. Ima neka riba da pojedemo, neka pastrka, nešto, dobro. Ja plaćam da ne brineš. Dobro, dogovorili ste se. Ja plaćam. Mi kad dođemo u Beograd, čist račun dugo. Ne, kad dođemo u Beograd, Kurti, Kurti je ponovio da neće da formira zajednicu srpskih opština. I sad meni ono što je zanimljivo, Evropska unija preko toga kao prećutno prelazi, ništa ne komentariše, dok poslednji komentari američke administracije su po meni da mora da se formira ZSO. Dakle, da vam kažem, u svim razgovorima koje sam obavio i u svemu onome, nije to pitanje samo našeg insistiranja, već je to pitanje razgovora koje smo vodili zajednica srpskih opština je kondicija sine qua non za bilo kakve razgovore o bilo čemu. Dakle, uslov bez koga se ne može, da to prevedem za ljude koji nisu pravnici. Dakle, ako hoćete, hoćete. Ako nećete, nećete. Samo nemojte više da nam oduzimate vreme i to je to. Tako da ja čekam gospodina Lajčaka u ponedeljak i utorak, provodit ću vreme sa njim. Mi želimo da... Mi želimo... Ne znam šta neko i očekuje, morate da mi kažete šta očekujete, ne znam šta će zavisi. Čovjek je 50 puta... Ne, mislim da sam odlazak u Ohrid, da li od toga zavisi? Otići ću ja u Ohrid, neću ja nikada da kažem da negde neću da odem, što bih ostavljao mogućnost. A što mi da se predstavljamo kao ludaci i kao neko ko ne želi da razgovara? Otići ću u Ohrid i reći ću isto ovo što kažem i vama. Da li mislite da oni sad ne čuju ili ne znaju šta je to što ja govorim? Pa to ljudi u roku 3 minuta imaju brže na stolu. Jednako brzo koliko i vi mene čujete ovde. Tako da, nikakav problem. Reći ću im to isto, samo što mora neko da mi objasni šta je smisao svega. Što ste me zvali u svatove, a nigde ni mlade, ni mladoženje, ne razumem smisao. Tako da, to je... Tako da je to nešto što čini mi se objasmišljava sve. Ali mene smeta i pomalo me sekira to što vidim da svi ćute i niko neće da reaguje. Vidjet ćemo. Verovatno ćemo mi Srbi biti krivi opet za nešto. Izvolite. Je li to to? Gospodine Vučiću, ja sam s Kosovo i Metohije jedinstvo Sonja Ivković. Vezano po zajednici srpskih opština. Sad sam to pričao. Sad sam odgovarao. Ne, nešto drugo. Lajčak pominje neke modele, 15 modela. Ne znam kakve modele pominje Lajčak, pošto Lajčak sasvim sigurno zna šta je potpisano u Briselu. I u implementacijanom sporazumu, dakle i u osnovnom sporazumu, i u principima, i u odluci u upravljačkom timu. Dakle, to su 4 odluke koje mi imamo u Briselu, koje su sve potpisane, donete i potpisane. Znači, naša strana neće biti spremna na neki... Pa ja sam vam rekao, to je jedina stvar o kojoj ne može da se razgovara, zato što je to već potpisano. Razgovarajte o čemu god hoćete, kako god hoćete, šta želite, ali ovo je nešto što je već potpisano. Ne znam kako, hoćete da ponovo razgovaramo pa da ponovo potpisujemo. Ne vidim smisla, ali slušajte, video sam da su i neke nemačke nevladine organizacije radile taj plan, pa kada sam im to rekao, rekli su da ne govorimo istinu. Samo ako mogu nešto da vam kažem, ljudi, da znate. Ja sam ceo dan radim, ceo dan obilazim mesta. I moram da čujem svakog građanina i svakome da odgovorim. Ako mislite da mogu sa 500 glasova da se koncentrišem i da odgovorim na sve, jer na kraju nikome, ni vas, ni iz protokola, niti vama okupljenima, neće niko da uzme za zlo to što ćete da izgovorite ili ne izgovorite.
A ja pomalo sam umoran i nije mi jednostavno. A to je moja molba za vas. Ajde, poslednje pitanje koje imate. Mediji prenose srpske opozicione medije koji kažu da ste izazvali haos i cirkus, da ste terali ljude na mitinge, pa kome smeta ova kampanja? A šta mene briga šta oni govore? Kome smeta? Smeta onima koji bi hteli slavu Srbiju, Srbiju poraženu i uniženu i nemam nikakav problem. Znate, kad slušate svaki dan kako ljudi govore da kod vas dolazi neko ko je nateran, onda vi ne vidite dobro. Onda vi ne vidite i koga ljudi poštuju i vole i zbog koga ljudi dolaze. Da u trgovištu jednom imate 2000 ljudi, nisam znao da trgovište ima toliko ljudi koji stvarno žive u njemu danas. Ne pričamo o okolnim selima. Znate vi, bato, o čemu govorimo odavde. I ni jedan nije bio u Vranju. Dakle, da ne govorimo o svemu drugom, ali šta da radite? Imali su oni danas skup ti koji državno rukovodstvo Srbije na čelu sa mnom optužuju za izdaju. Imali su veliki skup u Vlasotincu. Svi lideri ti koalicije glavu dajem, pasoš ne dajem. Znate koliko su ljudi skupili? Hoćete da im kažete, bato? Koliko ih je bilo u Vlasotincu? Na desetina. Mitingu, nekoliko desetina, da budem precizan, 59-oro. Sa sve organima prisutno. Imate bolje to da. Dakle, eto toliko da imate u vidu. A ovde se skupilo u Vranju 10.000 ljudi, što unutra, što napolje. Pa kaže, da li kvotu tu i tu? Da, zabranjeno, ne razumem. Znate, kad imate stranačku organizaciju, pa kažete, taj i taj mesni odbor bi trebalo... ...plus ljudi koji... ...nami kako žele. Pa podrazumeva se, to je valjda snaga nečije organizacije, snaga nečijih uverenja, nečijih ideja, nečije ideologije. Je vam to smeta? A to što nekima u Hrvatskoj to smeta, žao mi je. Žao mi je, ja ću da nastavim da radim svoj posao i da ga radim onako, ne da se dopadnem ljudima, jer ja ne mogu da razmišljam o tome samo kako ću se dopadnem ljudima, i da govorim ono što bi ljudi voljeli da čuju, već kao što ste videli i malo prije, kao što ste videli i sa onim, može li do svakog sela prevoz? Ne može. I pustite sve te koji imaju milion rešenja za to. Nema rešenja kojim to država može lako da plati. Poslao mi Goran rešenja neka za poštu i tako da, da vidim to. Da vidim to. Zato što to mora neko da ima interes, neko mora da zaradi novac na tome da bi to moglo da se uradi. Jer to da uradimo sa 8000 mesta, naselja u Srbiji, to nije moguće. Nema tih para, nije država ćup iz kojeg se samo vadi. Država živi od poreza, akciza, carina, taksi, od toga živi država. Ako mora da zabavi, smo uzeli od njega nešto na tome da bi mogao da živi od toga. A ne samo državo daj. I svi su naučili u ovoj zemlji državo daj. Državo daj. I mi od države, ako imamo nešto da uzmemo. Evo, daće država. Neće ovo niko da plati ovih 35 miliona evra, platit će država. I svi ovde će da imaju ogromnu korist i ova kuća gde smo mi sad, i ova kuća iza, i ovaj hotel iza vredeće odmah 5 puta više. Ne 2 puta, nego 5 puta više. 5 puta više zahvaljujući državi. Hoće neko da kaže hvala državi? A neće niko nikada, jer niko nikada nije rekao hvala državi. Kod nas je psovka to ti i to državi. A od države samo da uzmemo sve što možemo. Tako je, naravno da je tako. I zato mora neko u državi da se bori za državu. Da država postoji, jer od države sve dobijemo. I od države školujemo decu besplatno. I moja deca, svo troje dece, i vaša deca, i svi su gotovo besplatno. Gotovo, to što kupim udžbenike, pa nam je svaka knjiga skupa, pa kukamo i plačemo, sve je skoro besplatno. Sve. I dobri uslovi u školama i sve drugo. I nikad država ne valja. I koliko god da gradi, koliko god da radi i šta god da napravi, ne valja. Meni valja. I nisam o tome govorio ni ranije, a pogotovo ne sada kada sve gradi i kada sve pravi. Pa ovde koliko smo čekali, Tonče, pa 50 godina, 60 godina se pričalo o autoputu do Vranja kroz Grdelicu da prođe, tih 28 čuvenih kilometara. E sad ti je, a malo brže voziš, ali za 2 sata i 15-20 minuta svakako dođeš. Od Surdulice taman za 2.15, 2.20, tako je. Od Surdulice 2.15 možda dođeš do Beograda. Ali, ali su to ogromne stvari. Je li neko rekao hvala?
Pa nije. Rekli smo predsjedniče. Ovi koji su nas glasali, rekli su vas. Ako vas jug Srbije glasa i podržava, znači rekli smo vam hvala. Dobro, nisam ja na to mislio, ne govorim inače. Nisam na izborima se kaže hvala za političara. Nisam rekao na izborima i glasanja. Tad su nam ljudi rekli hvala. I reći će i dalje, samo vi nastavite. Ajmo sad da popijemo nešto kod dobri domaći. Kažem, ovi su crveni doktori za demagogiju, to je i majstori za politiku, svaka je čast. Red je da se popije nešto. Ajde, ne, hvala, ajde se. Ajde. Treba informacija, dakle zatvorit ćemo tu lokaciju kada se izgradi regionalni centar u Vranju. Regionalni centar u Vranju obezbedili smo... Ne znači to. Znamo koliko postoji alternativa, mi možemo odmah da zatvorimo tu lokaciju i da je saniramo. Ako ne, ne ali možemo pre regionalnog centra. Vidiš, imamo alternative. A regionalni centar u Vranju biće Irena Gotov kad? Za dve godine. U Ministarstvu građevine malo smo... KFN na skupštine, 13,3 miliona evra. Pa nije to problem, ljudi, samo je problem dve godine, ljudi tamo jedva dišu. Problem je što su oni morali svi da naprave zajedničko preduzeće i odbijali su u početku Bujanovac, kad su prošle godine potpisali tek preko. Bujanovac je čekao, znači. Zbog količine otpada koja će gravitirati. Ok, hvala vama koji ste nas pratili danas i... Predsjedniče, može jedno pitanje, kako se finansira ova kampanja? Predsjedništvo, Srpska napredna stranka... Vi ste ko, izvinite? Milan Stanović, N1. A N1? Šta se finansira, recite mi? A šta se finansira? Mislite gorivo kako se finansira? Šta mislite? Ručak plaćam ja. Pitu sam platio ja umeđu vremenu. Gorivo mi ulazi u budžet koji mi je za 30% manji, iako su cene svakako više, ne 40% manji nego što je bio Tadićev budžet. Obično bude predsjednikov budžet. Predsjednikov budžet, lični je mnogostruko, ali predsjednikov budžet je 40% manji. I ja ne izlazim iz okvira tog budžeta. Tako da, najobičnije redovne aktivnosti da obilazim građane Srbije. Ništa više država ne plaća. Ne znam na šta ste mislili, na koje troškove. Palo vam na pamet onako. No, ljutim se uopšte, oduševljen sam. Vi mi pomažete, ja sam oduševljen. Kad se vi pojavite, vi meni date toliko energije i snage da se borim još jače i više. Jer ja znam da vas ne interesuje da li će da bude kanalizacioni prsten oko Vlasinskog jezera. Vas jedino interesuje kako ćete da srušite Vučića. Pa nikako. Sam ću da odem, kao što sam vam rekao, kada budem odlučio. A to će biti na kraju mandata koji završavam za 4 godine. A za to vreme ja ću da brinem o vama i izgradit ću mnogo toga još. I još nekoliko fabrika u Nišu, i ovde kanalizacioni prsten i još mnogo važnih puteva, pruga, svega onoga što oni koje podržavate svakodnevno u vašem programu nikada ništa nisu izgradili, nikada ništa nisu uradili. Ja vas podržavam. Vi mene podržate. Znao sam, ne biste vi dolazili na Vlasinu da mene ne podržavate. Hvala vam najlepše. Vidite koliko ima pametnih ljudi na N1. Čestitam vam. Hvala.
aktuelno, uživo, izbjeglice, apelujemo protiv terorizma, barikade, politički ugled, mini Schengen, sličenje, investicija, saobraćaj, domaće, genijalna rješenja, pobjeda, ključne poruke iz crvene zone, tri pucnja, dobro smo, iz Njujorka za Tanjug, za Tanjug iz Prištine, Tanjug na Bledskom strateškom forumu, iz Praga za Tanjug, iz Bukurešta za Tanjug, Tanjug u Cirihu. Tačno. I tačka. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. Aktuelno, uživo, izbjeglice, apelujemo protiv terorizma, barikade, politički ugled, mini Schengen, sličenje, investicija, saobraćaj, domaće, genijalna rješenja, pobjeda, ključne poruke iz crvene zone, tri pucnja, dobro smo, iz Njujorka za Tanjug, za Tanjug iz Prištine, Tanjug na Bledskom strateškom forumu, iz Praga za Tanjug, iz Bukurešta za Tanjug, Tanjug u Cirihu. Tačno. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Thank you.
Od sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. Aktuelno uživo izbjeglice apelujemo protiv terorizma barikade politički ugled mini Schengen sličenje investicija saobraćaj domaće genijalna rješenja pobjeda ključne poruke iz crvene zone tri pucnja dobro smo iz Njujorka za Tanjug za Tanjug iz Prištine Tanjug na Bledskom strateškom forumu iz Praga za Tanjug iz Bukurešta za Tanjug Tanjug u Cirihu tačno Tanjug Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu.
aktuelno, uživo, izbjeglice, apelujemo, protiv terorizma, barikade, politički ugled, mini Schengen, stoličenje, investicija, saobraćaj, domaće, genijalna rješenja, pobjeda, ključne poruke iz crvene zone, tri pucnja, dobro smo, iz Njujorka za Tanjug, za Tanjug iz Prištine, Tanjug na Bledskom strateškom forumu, iz Praga za Tanjug, iz Bukurešta za Tanjug, Tanjug u Cirihu. Tačno. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. Uživo, izbjeglice, apelujemo, protiv terorizma, barikade, politički ugled, mini Schengen, stoličenje, investicija, saobraćaj, domaće, genijalna rješenja, pobjeda, ključne poruke iz crvene zone, tri pucnja, dobro smo, iz Njujorka za Tanjug, za Tanjug iz Prištine, Tanjug na Bledskom strateškom forumu, iz Praga za Tanjug, iz Bukurešta za Tanjug, Tanjug u Cirihu. Tačno. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Thank you.
od sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. Aktuelno, uživo, izbjeglice, apelujemo, protiv terorizma, barikade, politički ugled, mini Schengen, sličenje, investicija, saobraćaj, domaće, genijalna rešenja, pobeda, ključne poruke, iz crvene zone, tri pucnja, dobro smo, iz Njujorka za Tanjug, za Tanjug iz Prištine, Tanjug na Bledskom strateškom forumu, iz Praga za Tanjug, iz Bukurešta za Tanjug, Tanjug u Cirihu, tačno, Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. We'll be right back.
aktuelnog uživog izbjeglice. Apelujemo protiv terorizma, barikade, politički ugled, mini Schengen, stoličenje, investicija, saobraćaj, domaće, genijalna rješenja, pobjeda, ključne poruke iz crvene zone, tri pucnja, dobro smo, dobro smo, iz Njujorka za Tanjug, za Tanjug iz Prištine, Tanjug na Bledskom strateškom forumu, iz Praga za Tanjug, iz Bukurešta za Tanjug, Tanjug u Cirihu. Tačno. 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 I tačka. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. Uživo izbjeglice. Apelujemo protiv terorizma, barikade, politički ugled, mini Schengen, stoličenje, investicija, saobraćaj, domaće, genijalna rješenja, pobjeda, ključne poruke iz crvene zone, tri pucnja, dobro smo, dobro smo, iz Njujorka za Tanjug, za Tanjug iz Prištine, Tanjug na Bledskom strateškom forumu, iz Praga za Tanjug, iz Bukurešta za Tanjug, Tanjug u Cirihu. Tačno. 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 I tačka. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Thank you.
sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. Uživo. Izbjeglice. Apelujemo. Protiv terorizma. Barikade. Politički ugled. Mini Schengen. Usličenje. Investicija. Saobraćaj. Domaće. Genijalna rešenja. Pobeda. Ključne poruke. Iz crvene zone. Tri pucnja. Dobro su, dobro su. Iz Njujorka za Tanjug. Za Tanjug iz Prištine. Tanjug na Bledskom strateškom forumu. Iz Praga za Tanjug. Iz Bukurešta za Tanjug. Tanjug u Cirihu. Tačno. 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 I tačka. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu.
aktuelno. Uživo. Izbjeglice. Apelujemo. Protiv terorizma. Barikade. Politički ugled. Mini Schengen. Usličenje. Investicija. Saobraćaj. Domaće. Genijalna rešenja. Pobeda. Ključne poruke iz crvene zone. Tri pucnja. Dobro smo. Iz Njujorka za Tanjug. Za Tanjug iz Prištine. Tanjug na Bledskom strateškom forumu. Iz Praga za Tanjug. Iz Bukurešta za Tanjug. Tanjug u Ciriku. Tačno. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. Uživo. Izbjeglice. Apelujemo. Protiv terorizma. Barikade. Politički ugled. Mini Schengen. Usličenje. Investicija. Saobraćaj. Domaće. Genijalna rešenja. Pobeda. Ključne poruke iz crvene zone. Tri pucnja. Dobro smo. Iz Njujorka za Tanjug. Za Tanjug iz Prištine. Tanjug na Bledskom strateškom forumu. Iz Praga za Tanjug. Iz Bukurešta za Tanjug. Tanjug u Ciriku. Tačno. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Thank you.
Od sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. Uživo. Izbjeglice. Apelujemo. Protiv terorizma. Barikade. Politički ugled. Mini Schengen. Sličenje. Investicija. Saobraćaj. Domaće. Genijalna rešenja. Pobeda. Ključne poruke. Iz crvene zone. Tri pucnja. Dobro smo, dobro smo. Iz Njujorka za Tanjug. Za Tanjug iz Prištine. Tanjug na Bledskom strateškom forumu. Iz Praga za Tanjug. Iz Bukurešta za Tanjug. Tanjug u Ciriku. Tačno. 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 I tačka. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Tačno. Tačno. Tačka. Tanjo, prisaznajte najtačnije informo na Google. Na Telebox aplikaciji. Besplatno.
Pelite, pelite. Te aplikaciji dostupna Apple Store. Bice. Turizma. Kade. Schengen. Saobraćajna. Rešenje. Poruke iz Crne. New Yorka. Za... Tanju. Ne. Za... Ta... Za Tanju. Da, da. Tanju. Sazni form. Besplatno na Google. Gledajte šta želite, kada želite, Tanjug TV. Na toj na e...
Pucalice. Terorista. Genijalna. Rešenje. Poruč. Tri put. Z Njujorka. Tanjuk. Forum. Tanjuk. Iz Bukurešta. Za Tanjuk. Tačno. Tanjuk. Tanjug aplikacija. Najtačnije. Bez App Store-u. No, Litek. Da želite i Tanjug TV. Na Dubina. Policija će genijalna rešenje s Njujorka za Tanjug forum. Za Tanjug. Za Tanjug. Tanjug. Tanjug aplikacija. Tačnije info. Google. Thank you.
Tebite. Kada želi Buka, Tanjug TV. Na TV. Terorizma. Gade. Policija. Saobraćaj. Domaće. Genijalna. Šne poruke. Njujorka. Tanju. Poruka. Tanju. Tat. Tanju. Njuga. Acije. Bez ep. Cipek. Da želi Tanjug TV. Ni pleju.
Tanjug, Tanjug, terorizma, brigade, agencija, će, genijalna, rešenje, poruka, dobro, s Njujorka za Tanjug, u forum, za Tanjug. Za Tanju. Ta. Tanju. Aplikacija. Prvi nije im. Ben App Store. Ada Žerzbuk i Tanjug TV na teletopina. Protiv terorizma. Kada Šengencija će genijalna Šengencija s Njujorka za Tanjug za šta za Tanju Tanju Tanjug aplikacija. Prvi sa inform i apps.
TV, gledajte šta želite. Kada želite ka Tanjug TV. Mi to... Apelujemo protiv terorizma. Ali Schengen će genijalna rešenja po tri puta iz Njujorka za Tanju. Tanju iz Bukurešta za Tanju. Da, tačno. Tanju. Najtad. Na Telebox Platno gledajte šta želite. Kada želite i gde želite na Kazbuk i Tanjug TV. Na tele dostupno na Google Store-u.
Ok. Uželo je. Bari. Radi. Šengencija. Genijalna. Rešenja. Poruke. Tri pucnja. Dokaz. Tanjuk. Tanjuk na bled. Ispra. Iz Bukurešta. Za Tanju. Tačno. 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 I tačka. Tanjuk. Tanjuk aplikacija. Saznajte najcije. Gledajte šta želite, kada želite, kada tebe do TV. Na Telebox dostupno na... Terorizma. Kade. Engencija. Saobraćaj. Genijalna. Rešenja. Pobe. Kjeg iz crvenja. Dobro. Tanjuk. Za Tanjuk. Svetskom strateškom forumu. Iz Bukurešta. Za Tanjuk. Tanjuk u cirku. Da. Tačka. Aplikacija. Prvi saznaj format. I app.
zaplite. Kada želi i Tanjug TV. Na telebosu na app. Apelujemo protiv agencija će genijalna rešenja ruke do Njujorka za Tanju za Tanju za Tanju Tanju Tanjug aplikacija prvi se tebi. Gledajte šta želite. Kada želi i Tanjug TV. Mi i Ubina.
ubice. Terorizma. Gade. Šestici. Maće. Genijalna. Rešenja. Pokje. Pucnja. Dobro su, dobro su. Snju. Kazatanjuk. Zata. Na Bledskom srataš. Agaz. Urešta. Za Tanju. Da. Tanju. Prvi snije im. Cilitek. Želite i Tanjug TV. Na telebojnu. Terorizma. Kade. Ja. Genijalna. Rešenje. Poruke. Put. S Njujorka. Tanjug. Forum. Tanjug. Iz Bukurešta. Za Tanju. Da. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi nije info. I...
Tevena. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1 Doktor. Na Telebox aplikaciji, na Google Store.